Dobro veče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras je moja gošća jedna divna dama koja će nam govoriti o svom novom filmu, ali i o prethodnim svojim filmovima koji su jako dobro prošli kod publike, neki ste možda i gledali, o tome ćemo pričati u toku emisije, govorit ćemo malo i u kakvom je stanju kultura u Srbiji danas. Moja gošća, Branka Bešević-Gajić, rediteljka, dobro veče, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla, Tina. Evo, ja bih odmah na početku da mi pričamo o vašem najnovijem ostvarenju koje se zove Milojev dar. Reč je o igranom filmu, je li tako? Tako koji je rađen po istinitoj priči i to je nešto oko što je uvek svima zanimljivo. Pa evo da kažemo malo više o čemu se radi snimanje, je li tako, na području Srbije i Bosne. Zapravo, inspirisan je našim junakom Milojem Nikulićem, zapravo njegovim podvigom, kada je dao parče kože kapetanu Radivoju Radosavljeviću nakon ranjavanja u Drugom Balkanskom ratu i tako mu spasio život, a pritom je bio i on sam ranjen 6 puta i ležao u bolnici, tako da je zaista to delo zaista vredno i zaslužuje svu pažnju. Tako da sam ja inspirisana njegovim podvigom i želela sam da napravim film o njemu. Pa radnja je smeštena u 1913. godinu. Sad, meni je jako interesantno da je vas, pošto ste mladi umetnik, ovako ako mogu da primetim, da vas zanima baš ta tema, jer rijetko ko da se bavi tim, da kažem, ljudima. To su sve ljudi, dakle, iz našeg okruženja, iz našeg komšiluka, koji su svi negde heroji, ali ne znamo svi za njih i nismo u prilici da čujemo. Sad, kako ste došli na ideju uopšte? Da, kako ste došli do njega? Da. Zašto on? Da, dobro pitanje. Pa, eto, zato što kolege su meni ponudile scenario. Zapravo, tako sam saznala za tu divnu priču. Vladimir Đorđević, scenarista, on je napisao jedan divan scenario i mene je kontaktirao kolega Ivan Vučković i rekao: Branka, ja mislim da ova priča će tebe veoma zaintrigirati, jer na osnovu tvog senzibiliteta ja želim da ti baš režiraš ovaj film. Ja sam uzela zapravo scenario, kao ono obično što kažem, tako čekajte da vidim da li će, prvo moram da pročitam, pa odgovorit ću za jedno 5-6 dana, dajte mi rok da to zaista proučim. Međutim, ja sam to pročitala u jednom dahu i ja sam već odgovorila u toku te iste noći i rekla: pristajem, zaista. Koliko sam mogla da primetim, glumci nisu neka popularna zvučna imena, što je odlično, nego su to ljudi koji bi tek sada trebalo da se afirmišu, tako baš, evo, možda i posle ovog filma, možda i ovde budu neke buduće zvezde. Tako je, inače meni je to još veći, kako da kažem, još više me intrigira zapravo, jer volim tako da radim, volim da nešto novo ostvarim, ne volim, mislim, po meni je kao Tarkovski što je rekao, zapravo film po meni nije profesionalni posao, već moralni pre svega. Na neki način ne volim da radim već nešto što je komercijalno, nešto što je već viđeno, nešto što je onako preeksponirano i da sad kao pravim film koji će da popunjava, mislim, da bude za široke javne mase, ne, naprotiv. Tako da, to hrabro, to je meni hrabro. Je zaista onako izuzetno i drago što sam imala priliku da sarađujem sa nekim novim, mladim, budućim zvezdama. Dobro, do duše, Ivan Vučković, on je već afirmisan, on je, da kažem, onako ostvaren, tako da pored njega su tu jedna divna mlada imena, na primjer mladi glumac Todor Trifunović, koji je tek ove godine upisao akademiju i ja sam mu baš onako poverila, imala sam poverenja i on je baš zahvalan. Nekako to je lepo kada se prepozna, kada sretnete te ljude nakon 2-3 godine, kad vidite da su zaista uspeli, a da su prvo radili sa vama, to je super. Inače, pored Todora Trifunovića imamo i, naravno, glavnog glumca Vladimira Jocovića, koji je inače već afirmisan, ostvaren, tako da on igra lik Miloja Nikolića i, mislim, zaista super. Ja inače imam divnu saradnju sa svima, eto, do sada sa kim god sam radila,
kada su u pitanju glumci, zaista onako lepo smo sarađivali svi. Pošto ste pomenuli Tarkovskog, nadam se da će premijera da prođe u najboljem redu, da ne bude ono kao što je Tarkovski posle premijere jednog svog filma seo i plakao jer su ljudi izašli, nisu shvatili šta je on hteo da kaže. Ja pretpostavljam da vi nećete imati taj problem i da negde već očekujete da će on dobro da bude primljen kod publike. Ovde kažem, istinite priče i priče o malim herojima jesu nešto što sve nas zanima. Negde. Naprotiv, meni bi to upravo bilo čast i bilo bi mi drago kada bi mi se baš tako dogodilo kao velikom Andriju Tarkovskom. A onda se pokazalo da je film ovo remek delo. Tako je, jer mene upravo interesuje ta nedorečenost. Zapravo, meni je veoma drago kada se moj film prepozna kao takav da nije jasan i da nije dorečen, jer ja se trudim, zapravo to je moj stil, to je moj pristup, da ostavljam stvari nedorečene, jer za mene nije film nešto što se može, za mene nije dobar film koji se može lako prepričati, zapravo za mene to je banalno, jer film treba da izbegava simbole, jer ako prevedemo simbole, zapravo šta ćemo dobiti? Jedan literarni tekst koji može da se prepriča, kao na primjer što imamo recimo u slikarstvu izraženo sredstvo je boja, u književnosti su reči, u pozorištu likovi i događaji, u baletu pokret, u arhitekturi građevina i prostor, zapravo u muzici tonovi, i kada pogledamo šest umetnosti koje su nastale pre sedme, što je film, zapravo možemo da pogledamo da je zapravo film kao sedma umetnost skup svih ovih umetnosti i da je ona sama po sebi univerzalna i da sama po sebi ona treba i da priča slikom. Dakle, mi se ne bavimo literarnim prepričavanjem, objašnjavanjem tekstova, analizom i tako to. Tako da po meni bi to bilo veoma drago. Evo, postavile su i neke, kad smo se pripremale za emisiju, rekli ste mi da su postavile neke prozivke da je, ne znam, ovaj film finansirao Filmski centar Srbije, da ste vi, ne znam, bliski vlasti u Srbiji, a to nema nikakve veze sa stvarnim. Znate kako, kada neko... U odjavnom rolu se zapravo sve vidi, tako da nema potrebe. Apsolutno. Zapravo, ovaj film... Može da se proveri. Ovaj film nije aplicirao kod Filmskog centra Srbije, zato što je ovaj film rađen u totalno drugoj produkciji, koprodukciji, zato što je to rađeno na nivou Bosne i Srbije, zapravo to je neka... Ali čak i da jeste, ja zaista ne vidim u čemu je problem. Apsolutno, i ja zaista ne vidim u čemu je problem, ali znate šta, kada neko uspeva i kada neko zapravo traje, evo ja već trajem 10 godina, dakle, od samog početka, kada sam počela profesionalno da se bavim, kada sam diplomirala, kada sam masterirala, zapravo ljudi su tako ono, kao zašto ja snimam, kako snimam, pa eto, jednostavno zvezde su mi naklonjene, ne znam šta bih rekla. A već ste napomenuli da niste komercijalni reditelji, da se ne vodite time da li će nešto bude isplativo, nego prosto da li ta tema pre svega zanima gledalce, a onda naravno i nešto što je vama blisko. Dakle, jasno, to je stvari jako teško danas biti. Jeste, zato što se ja pre svega bavim sadržajem. Ja se ne bavim time... Suštinom, a ne formom. Da. Apsolutno. Tako da, u principu, uvek će biti priča, ali meni to čak naprotiv imponuje, jer to je znak da nešto dobro radim. Jer kako glasi ona stara poslovica, za dobrim konjem prašina se diže. Tako da... Pa... To jeste tako, definitivno. U toku su i pregovori sa distributerskim kućama iz regiona, što znači da, evo, film polako, interesovanje, dakle, postoji i kod komšija, tako da i tamo očekujete, je li tako, uspeh? Jasno, da. I pozive za gostovanje, pretpostavljam. Da, da. Zato što inače imam odličnu saradnju sa regionom od, eto kako sam debitovala svojim prvim ostvarenjem o Žarku Lauševiću. Da, to je moje sledeće pitanje, eto, ne možemo da ne pomenemo i film Lauš, ali to ćemo odmah. Apsolutno, zato što nekako taj film me rodio kako ovde, tako i na prostorima bivše naše Republike Jugoslavije.
Tako da, u principu, i obišao je svet i tako da, bukvalno, Lauš mi je bio karta za ceo svet. Tako ja sam da gledala i plakala, eto, tako da, ako mi nešto rasplače ili nasmeje, ja znam da je uspela stvar, tako da, o tome ćemo sada da pričamo, samo da završimo oko filma Milojev dar, dakle, premijera, da li se zna kada i gde, i ima li još nešto što nismo rekli, a da je važno, i neka priznanja su najave, ili tako, i neke nagrade, ili sam ja... Pa to jesu, ali... možemo to da kažemo ima ekskluzivno. Ima ih više, ekskluzivno, da. Inače, ovaj moj film prethodni, film Dom Anđela ili The Home of Angels, je uvršten u zvaničnu selekciju jednog internacionalnog festivala, zapravo srpsko-japanskog festivala, i tako da će se moj film, koji je inače više struko nagrađivano delo i koji je inače bio moj diplomski rad na Fakultetu dramskih umetnosti i koji je nastao pod mentorstvom profesora Gorana Pekovića i koji je osvojio inače mnoge nagrade u periodu od 2016. godine pa je to sve do danas. Tako da je taj film, inače s tim filmom sam postala ne samo master dramski i audio-vizualni umetnik, nego sam postala i pionir novog žanra i ušao je u istoriju Fakulteta dramskih umetnosti. Dakle, revolucionarna stvar. Tako je i eto, još uvek ono, ne smiruje se svuda osve, eto, glavne prve nagrade, tako da evo sad stigao i do Tokija. Inače, to je jedna priča o jednom divnom manastiru koji je na samoj granici Srbije i Crne Gore, manastir Kumanica, i koji jednostavno pre svega se bavi jednom intrigantnom i veoma zanimljivom zagonetkom koja je do sada vekovima šapatom prenošena. Tako da upravo taj film je spoj i srpske istorije i kulture i tradicije i kulta i nešto što može da bude veoma značajno i za našu Srpsku pravoslavnu crkvu. Inače je i nagrađen Grand Prix je dobio na festivalu kao nešto što je značajno za Srpsku pravoslavnu crkvu i zapravo za istoriju Srpske pravoslavne crkve, ali predstavlja do sada nepoznate činjenice. To je jedan značajan dokument, znači, u svakom smislu. I da kažemo, kada je premijera filma, neću da vas pustim da mi to ne kažete. Premijera filma Milojev dar zapravo očekuje se početkom 2020. godine. To se negde očekuje u februaru. Dobro, znači negde kada i fest, je li tako, bude u Beogradu. Apsolutno. Ne znamo da li će na festu, da li će, mislim, time će se baviti distributer. Trenutno sam u pregovorima sa distributorskom kućom, zapravo sa Markom Čkonjevićem, pa jednostavno vidjet ćemo kako će on dalje, kakve on planove ima, ništa se još uvek nismo dogovorili. Ja se sada trenutno bavim, u montaži sam sa mojom montažačkom Nevenom Jovanović, dakle, maltretiramo jedna drugu, tako da... Pa dobro, sve to na kraju kada se vidi rezultat, sve onda se zaborave sve te muke kroz koje se prolazi svakako kad se snima, kad se film radi. A vi ste 2016. godine dobili nagradu za najženu 21. veka u oblasti filma i televizije. Meni je to ovako bilo jako interesantno kada sam našla i taj podatak. Šta za vas znači ta nagrada? Eto, 2014. je bio Lauš, je li tako? To je nešto bilo, dakle, posle toga. Da, to je nagrada koja se dodeljuje zapravo jednom godišnje preko zapravo press clippinga. Oni traže ljude, zapravo Airli Nivo agencija, inače koordinatorka glavna za to je Slađana Petrović-Obradović. Dakle, eto, ja sam obaveštena da je jednostavno, da me je narod izabrao, jer to se zapravo vodi na osnovu press clippinga, pa jednostavno nominuju se žene uspešne, priznate, i postoji svaka iz svog kruga, zapravo deluje i svoje delatnosti, i između ostalog našla se i kategorija za dramsku i audio-vizualnu umetnost, za film i televiziju, i jednostavno mene su izglasili, tako da mi je to nešto veoma milo i drago, jer je to pre svega, upravo su me birali oni ljudi koji su gledali Lauša, zapravo jedna divna, verna publika koja me upoznala kroz moja dela, tako da je meni to posebno izuzetno značajno
priznanje, mislim, biti dobitnik, mislim, nagrade koje nosi takvo ime i... E, evo da kažemo konačno, da se posvetimo malo i filmu, dokumentarnom filmu Lauž. Dakle, to je jedan dokumentarac sjajan koji je rađen 2014. godine, je li tako? Tad je i bila premijera u Sava centru i to je, dakle, kako ste vi više puta isticali u intervjuima, zapravo zapis o jednom vremenu, ne priča isključivo odbrana ili, kako bih rekla, glorifikovanje lika i dela Žarka Lauševića, jednog od najharizmatičnijih glumaca, nego se ovde prosto radi o jednom vremenu, u trenutku u kome je on, eto, prosto doživio tu tragediju i negde, po meni, jedan šekspirovski lik ovako u jednom dosta, dosta ovako burnom vremenu, u buretu baruta, kako bih rekla. Pa evo da sad kad se vratimo u tu godinu pre pet, tako koliko je prošlo pet godina, kako vama sad to izgleda iz ove perspektive? Pa, s ove vremenske distance, zapravo od pet godina, deluje mi kao jedan izuzetan i hrabar potez. Zaista, jer to, mislim, ostvareno je. Ja kažem, prvo kada sam počinjala film da radim, ja sam počela još 2011. pre nego što je knjiga njegova izašla, da se pitam već u tom trenutku šta je sa Žarkom Lauševićem, gde je on, zašto smo izgubili takvog glumca, jer on je zapravo moja inspiracija bio od najranijeg uzrasta i moja zvezda vodilja i neko zbog koga sam i upisala akademiju i zbog koga se i bavim ovim poslom. Kao što je, na primjer, njemu Rahela Ferrari bila uzore, tako i on meni. I na neki način ja sam bukvalno htela sam da prijavim temu, da to bude moj master rad, pa sam kao razmišljala šta bi to moglo da bude u tom trenutku meni kao najzanimljivije da se ja tome posvetim, jer zaista kada birate temu trebate zaista da vama pre svega nešto bude jasno, a inače i da se posvetite tome, jer prosto besmisleno je provesti 2-3 godine života u nečemu što vas ne intrigira i ne interesuje, čisto da biste masterirali. Ne, naprotiv, trebate to da volite i da se bavite time. Kako biste, na primjer, stvorili nešto originalno, inovativno. I ja sam bukvalno u dogovoru sa svojim profesorima ipak zaključila da bi trebalo da uzmem nešto što mene u tom trenutku najviše intrigira, i to je bilo pitanje šta je sa Lauševićem. Tako da, eto, bukvalno kada sam to počela da radim, tada nije bilo ni knjige. Da, vi ste godinama istraživali sve. Jeste, i u jednom trenutku imala sam informaciju da će i knjiga izaći, tako da mi je knjiga zaista puno pomogla da čujem onu drugu stranu. Jer kada me pitaju drugu stranu, dakle, ja sam jednu stranu znala, a ta druga strana koja je meni nedostala, to je bio on, šta je sa njim. Tako da su tu bile godine i godine istraživačkog rada. On nije imao problem sa tim kada ste mu rekli da ćete snimiti? Pa on se u početku ono držao po strani i rekao mi da to možda da nije pametan trenutak zbog mene, znajući šta sve može da se dogodi i koliko je zapravo film Lauž u tom trenutku bio Hod po tankom ledu, zapravo tema koja nije predstavljala pretnju pre svega od oštećenih. Ne, naprotiv, sa oštećenima sam imala izuzetnu saradnju, kao što sam imala i sa Žarkom. Da, vi ste saslušali obe strane u filmu advokata, znači jednog i drugog. Tako je, tako je, apsolutno, jer to i jeste film, jer kao što sam i rekla, film nije profesionalni posao, kao što je Tarkovski rekao. Film je pre svega moralan posao, jer ne možete vi sada napraviti nešto što ćete vi napraviti komercijalno delo, imati aplauz sa svih strana, osvajati nagrade, proslavljati se, naprotiv. Vi trebate jednostavno da zablistate tim delom kao jedan čovek, kao jedan moralan reditelj, koji i pre svega profesionalizam je obuhvatiti jednu i drugu stranu. Jer film nije sredstvo kojim ćete manipulisati, nego pre svega, posebno kada je u pitanju dokumentarni film. To je jedna istina. I s obzirom da je Žarko znao da šta će mi se sve dogoditi, on je, mislim, kroz šta ću sve prolaziti, on me je zamolio da to ne radim. Tako da sam ja bila zaista, zaista uporna, i on na kraju, kada je rekao, pošto ja sam rekla u redu, ja sam već počela da snimam, i kada je video
koliko se pre svega njegovih kolega, zapravo najznačajnija... Da, kolega sa klase, tako oni su bili u filmu. Najznačajnija imena, ja ne bih rekla srpske kulture, nego zapravo jugoslovenske kulture su stala iza tog filma i dala mi pristanak i učestvovali su svi. Tako da je Žarko to već prepoznao kao jedno izuzetno delo koje je čak se i javno oglasio kroz jednu preporuku za nastavak studija, zapravo kada sam htela da upišem doktorske studije, trebalo mi je da imam preporuku eminentnih stvaraoca. I ovaj Žarko se po prvi put i oglasio po pitanju mog filma, to ti sad kažem ekskluzivno, i rekao da je inače baš film Lauš prepoznat kao jedno delo koje rasvetljava najmračnije tajne naše savremene istorije. Tako da je taj film to upravo uradio i taj film je inače preteča njegovog dolaska i taj film je nešto što... s ove vremenske distance mogu da prepoznam kao jedno, mislim, možda, ne znam kako da kažem, možda bi bilo sujetno da sad ja hvalim svoje delo, ali zapravo je to nagrad gde su svedok tome i eminentni stručnjaci. Već rekoh, bez emocija taj film ne može da se pogleda. Prosto ste postigli cilj, ako je to negdje bio između ostalog i to da dotakne sve nas. Negdje ja mislim da je uspeo u tome, a svi mi volimo Žarka Luševića. Apsolutno, a znate šta, pre svega, ako ništa drugo, odgovorna sam prema svojoj profesiji, prema samoj sebi, inače. I na neki način, s obzirom kada tako debitujete sa jednim delom, evo sada, na primjer, koliko sam filmova od tada snimila i koliko sam i nagrada dobila iz druge filmove, ali, na primjer, film Lauš nekako ostaje tu zato što je to prvi i nešto valjda to što je prvo. I posebno kada govori o svima nama, kada se ne bavi samo Žarkom Lauševićem, kada se bavi pre svega jednim vremenom, jer Žarko Laušević je jedan harizmatičan glumac koji je nestao u jeku najvećeg uspeha. Da, jedna blistava karijera koja je prekinuta. Apsolutno, sve to kao posljedica jednog prevrtljivog vremena. Dakle, to je ideja i, mislim, koja je opravdana. Tako da, evo sada, pozvani smo, pored Japanskog festivala, zapravo učestvovaću i na festivalu u Nišu. Zapravo, niška publika će opet imati priliku da vidi film Lauš i naravno i moje novo ostvarenje je zapravo Dom anđela i tako da... Da nas čeka 2020. tako i Milojev dar. Milo mi je kad odem negde i kada su, recimo kad gledate vaša dva uspešna filma na nekom festivalu. Pa sigurno, posebno zbog toga što je moje sledeće pitanje upravo u vezi sa tim, koliko su ljudi vezani uopšte danas za dokumentarni film? Evo, ako je suditi po tome kako su vaša dva filma prošla, slava dokumentarnog filma ne jenjava i uvek će biti publike koja će to gledati. Meni se čini, evo, prosto samo da... Znate kako, meni je pre svega veoma drago, pazite, film Lauš je dokumentarni film, dugometražni, koji je napunio Savo centar. Dakle, s igranim filmom niste mogli tada, mislim, ne možete ni sada, mislim, realno koliko je to teško, tako da je to nešto u principu, jer dokumentarni film ima svoju težinu i ako ništa drugo, mislim, kada radite nešto, kada radite čak i igrani film, na primjer, kao što je Milojev dar, i kada vidite na početku, film je zasnovan po istinitim činjenjima. Zasnovan na istinitom događaju. Na istinitom događaju. Zapravo vi onda nekako te originalne, to su originalne teme, originalne priče i upravo moja koleginica koja ima ostvarenu karijeru u Hollywoodu, dakle to su neke priče koje su inače prepoznate svuda. Tako, na primjer, ako pogledamo Michael Moore-a, zapravo, eto, to je jedan izuzetan, da kažemo, reditelj i publicista i čovjek koji je onako razotkrivao najmračnije istine i koji je zapravo nagrađen, mislim... Da, a ono što sam još htjela da vas pitam, kao umetnika, kako vi ocjenjujete stanje u kulturi danas? A evo, posebno u sedmoj umetnosti, kada govorimo o filmu, čini mi se da se nikada više nisu snimali ove filmovi i serije, to kvalitet. Znate kako bih ja to rekla? Ja uvek imam tako neko
nekako čudan zaključak i onda ljudi me kao povezuju sa vlašću, da pa, sam na, rekla, na neki pa, način, ali stvar ljudi... Da sve to zloupotrebe, šalim se naravno. Da, uvek zloupotrebe. Prosto levo objektivno da kažemo kako pa, objektivno, ja mislim da nikad bolje nije bilo. Zapravo kultura cveta, ako se setimo, mene to podsjeća na onaj period kada sam bila mala, jer ja sam tu na prekretnici, ono, 82. godište sam, i tako na neki tu način, taj neki da, sistem razumemo. Vrednosti, komunizam i tako to kad pogledam, mislim, ne, naprotiv, kakav, ali ako je cvetala kultura, najviše to je za vreme bivše Jugoslavije, zapravo, tada je kultura, nikada se više nije snimalo i nikada nije bilo bolje za filmsku... I evo sada polako kao da se budi Srbija u tom smislu, se polako budi, čini mi se. Moram da vas pitam i aktualna dešavanja evo, na političkoj sceni, a opet imaju veze sa umetnošću, a to je ponašanje opozicije u Srbiji ovih dana. Dakle, imali smo, ne znam da ste ispratili promociju knjige gospodina Gorana Vesića, pa ne znam, napad ona ispred galerije Progres, paljenje knjige koju je on napisao, dakle, malo sve to podsjeća na neku doba kada su nacisti prosto bili... Po meni je to vrlo destruktivan način, jer zapravo ne znam kako to može da se okarakteriše, mislim, to je primitivizam. Dakle, nije da se sada izražavam, dakle, nepristrasno, objektivno mogu da kažem da ne možete dolaziti do cilja na takav način. Mislim da je vrlo ružno kao šta srušit ćemo vlast tako što ćemo jednostavno biti nikad gori. Na šta bolno to... je gledati knjige gore, dakle, ti nacistički poduhvati u 21. veku zaista. Apsolutno. Mene je zapravo fascinirao intervju Vladike Grigorija koji je rekao zapravo da ne može opozicija da bude gora. Ne može na takav način. Koji je totalno nepristrasan, koji je imao možda neke svoje trenutke, koji možda je bio i razapinjan u medijima i sve, ali koji je jednostavno rekao pre svega za predsjednika Aleksandra Vučića da je to jednostavno izuzetan čovek, pametan čovek, školovan čovek koji radi dobro svoj posao, ali jednostavno on možda neke stvari neke zamerio, ali objektivno rekao je neki svoj stav u smislu razapinjanja u medijima, jer kao što je Tarkovski rekao, valjda u današnjem vremenu ako budete govorili istinu, zapravo taj krš će biti razapinjanje u medijima, novinama i tako po tabloidima, tako da, ali u svakom slučaju slažem se sa njegovim stavom, dakle ne može opozicija na takav način, šta je to, to je destrukcija, to je neki linč, to je nešto što me podsjeća na 90. godine, to je nešto što me podsjeća na onu destrukciju kada prosto nemaš pravo govora, da, tako da mi se to uopšte ne dopada. Da, interesantno je da se jedne strane... Mislim, loša slika u svetu, inače, apsolutno, kao što šalje mandali, se loša slika, mandali, loša slika u svet zapravo, jer radilo se jedno vrlo značajno događaj da je dosta intelektualaca prisustovalo i govorilo o pomenutom delu. I dakle, kada vi sve te ljude sačekate ispred galerije u centru grada i kada palite knjige, onda to stvarno podsjeća na sve, samo ne na 21. vek i na tu demokratiju koju oni zagovaraju, a zapravo i sami je ne sprovode. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala što ste pristali da pričate o raznim temama. Kad smo se dogovarali, pitala sam da li mogu da vas pitam za stav o aktualnim političkim dešavanjima. Pristali ste, bez obzira što neki zli jezici tako pokušavaju da spomenu sa vlašću i sa filmskim centrom. Evo, objasnili smo, nadam se, sve što je trebalo. I naravno, vidimo se na premijeri, jel tako, filma Milojev dar, početkom 2020. već jednom da kažemo, to bi bilo u februaru, jel tako? Ako sam dobro razumela. Hvala još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.